svaki dan me zovu ljudi iz Srpske napredne stranke i kažu, znaš Saša, nismo mi baš za ovo što se dešava, mi smo u stvari za tebe, samo da znaš sad kad pobediš, odmah da ti kažemo, mi smo sve vreme pomagali tebe. I treba da strahuju. Aleksandar Vučić zna da ako ne uspe na silu da pokrade izbore u prvom krugu, da u drugom krugu sigurno gubi. I zbog toga sva ova pomama, sav pritisak i na Socijalističku partiju Srbije, na Dačića koji je rekao da će da se kandiduje, pa je odustao. Na Tomu Nikolića, svog oca političkog, na sve druge, samo dva čoveka stoje sa suprotne strane meni. To su Aleksandar Vučić i Vojislav Šešelj. Dva lica istog novčića. I znaju da je ovo kraj.